Cimaš se oko mene kao da imam depru. Svako treba da se cima oko voljene osobe kao da ta voljena osoba ima depru. Attention whore. Gladno za pažnjom. Ne zaboravite da kliknete subscribe na Mondo YouTube kanal. Dete Sajsi i Surila bilo bi legit patrijarh, samo nek ide pravoslavni spas. Ovaj komentar mi je, znači, legendarni komentar za ovaj pesmu Ide spas. Inače, radna verzija ove pesme i svi smo je zvali u studiju Pravoslavna i za malo tako da se zove, ali onda Surreal izbacio njegovu pesmu i onda mi je učinio uslugu zato što Ide spas je mnogo, mnogo bolje nego Pravoslavna. Tako da, legit patrijarh. Sajsi svetice, moćna starletice. Inače, ovo je nešto što ja više na nastupu ne izgovaram. To kada izvodimo tu pesmu, ja raširim ruke ovako, podignem glavu ka nebu i doživim katarzu. Malo ironična pesma, ha ha ha. To me nervira, taj branding koji se desio da su sve moje pesme ironične. Nisu, samo su te neke koje jesu baš postale hitovi pa ljudi rade to preslikavanje na sve pesme, ali Ide spas nije ironična pesma. Osim ako klinci ne misle da parodiram Ide gas, ne parodiram, nije potrebno. Ja sam sa gasom završila u pesmi Bot, gde sam rekla u kom si gasu, u izduvnom, dubokoumno i poučno prožeto religijom i pravom verom u Boga, Sajsi forever. Ovo je baš onako kako pesma treba da se shvati. Znači, ovo nije prozivanje religije, ovo nije nikakva parodija na to. Ovo je bukvalno ono vera, ljubav, nada, Bog, ljubav, svetica, starletica. Ja stvarno znam da fanovi moji posle toliko godina su stvarno skapirali, znaju o čemu se radi. Samo neko ko me ne sluša može sad ovo da kao protumači da se ja rugam ovde religiju. Jeste li svesni da smo mi sve bliže Sotoni? Ne. Vi ste bliži svetici što više slušate njene pesme. Sajsi Sotona. S-s. Ide Indo... Indođija. Ovdje ima dva i. Ovo je blam za ribu koji ima 40 godina. 39, ali možemo da zaokružimo na 40. I sine, blam ne postoji ako radiš ono što voliš. Taj ageizam koji doživljava Madonna u svetu, ja doživljavam ovdje zato što je kao ljudima nevjerovatno da imaš toliko godina i baviš se kao muzikom ili rapom. To će se promeniti za 10 godina otprilike. I zašto ja moram da budem uvek pionirka u svemu, mislim, stvarno? Mislim, ne nameravam sa 150 dokle mislim da živim, da repujem. Bar do 100. Skrnaviš značenje krsta, skrnaviš pravoslavnu veru, skrnaviš Srbiju time što mešaš krst i neku tvoju narodnu glupu pesmu. Ovo je neko ko ne razume i to je okej. Znači, nije moja muzika za svakoga i nisu moje pesme za svakoga i nisam ja kao persona da može svako da me prati i razume. I ovo nije nikakav elitistički stav. Jednostavno tako stoje stvari. Ako nekom vređam verska osjećanja, meni je žao, ali mi nije žao. Hvala vam što ste odreagovali i ostavljali raznolike komentare ispod pesme, jer to je znak da je pesma uspjela. I nastavite dalje da komentarišete kao što ste i zadnjih 16 godina.